Generalno utisci su super, to je za nas jedno veliko iskustvo. Išli smo u Sankt Peterburg, tamo smo boravili kod naših drugara iz Rusije, oni su bili domaćini. U principu sve je bilo super, ljudi su bili gostoprimljivi, generalno sve je bilo ok. To je negdje bila prilika i da vidiš kako, koliko dobro barataš ruskim jezikom, ili tako? Da. Pa kako je bilo? Pa super, lepo smo se snašli. To je za nas bila jedna velika vežba, jedan ispit koji smo, ja se nadam, uspešno rešili. Prisustvovali ste nastavi, ili tako? Da. Svaki dan smo imali različite aktivnosti koje su nam se dosta svidele. Ljudi su se baš potrudili. Mi smo učinili sve što je bilo za nas, izašli smo u susret i na kraju sve ispalo kako treba.